večerašnjoj epizodi emisije Svadba iz mog kraja gledat ćete. Verili se na ulicu, poslao ti preko Viber kako to ide i ti kad saznaš kući, da li si na noge, gde si, šta si, nije to išlo, nego udarilo te nešto što ne očekuješ. Staro kumstvo preko 200 godina. Baš staro kumstvo. Dobro, i šta sad? Ja sam ti uzela i šta sad? Sad ja moram tebe da platim. Pa daj mi pare onda. Dobro. Pa šta dobro, daj mi novac. Nema šta. Ajde. Ajde, daj. Nema šanse da prođe. Ja sam vozio mladenca danas, ceo dan. A ja sam pazio na njega. Bilo je jako interesantno. Malo smo bežali tokom puta u jednom trenutku, ali dobro, sustavili su nas. Da li vi, Danijele Jovanoviću, želite da zaključite brak sa ovde prisutnom Marijom Mitić? Da. Zed, da ti kažem, nije dobar. Odličan je. Vodimo vas na jug Srbije, u grad koji je administrativni, kulturni i ekonomski centar Pčinjskog okruga i kroz koji protiče čak pet reka. Nalazimo se u delu naše Srbije iz kog potiču najuzbudljivije ljubavne priče, ali večeras vam ne pričamo ni o Sofki, ni o Koštani, već o Danijelu i Mariji. Svadba iz mog kraja u Vranju može da počne. Vranje se nalazi u dolini Južne Morave, na 45 km od makedonske i 80 km od bugarske granice. Grad je smešten u severozapadnom delu Vranjske kotline i okružen je planinama Pljačkovicom, Krstilovicom i Pržarom. Baš ovde je počela ljubavna priča naših današnjih junaka, Marije i Danijela. Ja sam Marija Mitić, dolazim iz Vranjske Banje, imam 27 godina, završila sam ekonomski fakultet u Nišu i trenutno sam na master studijama. Ja sam Danijel Jovanović, inače sam iz sela Vrtogoš, pored Vranja. Na elektronskom fakultetu sam, inače se bavim software programiranjem ili developmentom. To je, da kažemo, najzanimljiviji deo jeste zbog toga što nas je moja sestra, inače rođena sestra od tetke, krenula je tako što je prvo Mariju dodala, to jest kod nje dodala mene za prijatelja na Facebooku i eto, ja sam prihvatio, da kažemo, video sam ono stvarno lepa devojka na prvu loptu, da kažem, video sam njene oči i onda bukvalno je bilo to, da kažemo, ljubav na prvi pogled. Krenuo sam sa nekim lajkićima malo, na nekim sličicama gde je i moja sestra tu, čisto da to ne bi bilo baš ono previše. I eto, posle, da kažemo, nekih mesec i po dana, skupio sam hrabrosti i eto, krenuo sam da pišem. Ja sam tad baš spremala prijemni za fakultet i to mi je bilo onako, eto da kažem, i skrenulo i pažnju, ali opet sam se usredsredila i da mogu da učim i eto, da mi je lakše i bude da spremim taj prijemni. Kad sam bila da se upišem, mi smo se tad upoznali. Inače, tad je upoznao i tatu, ali tata tad nije baš znao. Bilo je vatreno krštenje. Kada sam i prvi put video, to je bilo nešto što je krenulo iz mene, jednostavno same te oči, kao da su bile dve zvezde koje svetlucaju. Bio je duhovit, šarmantan. Pucao od šarma. Ja sam malo više isplanirana, on je malo spontan, neorganizovan. Što kažu, suprotnosti se privlače, pa samim tim, eto. Ta veza traje punih 8 godina. Na samom početku, koliko je bilo žara, koliko je bilo ljubavi, to se ništa nije promenilo. To je samo, da kažemo, iz godine u godinu to je sve više i više raslo. I naravno sada je bitno da jedno drugome budemo pre svega i prijatelji i da smo verni i odani, da smo od poverenja. Sada smo, da kažemo,
dva tela, jedna duša i ono, bukvalno smo oslonac za sve što nas očekuje dalje. I već razmišljamo za dalju budućnost, za formiranje porodice, naravno da jedno drugo bodrimo i za karijeru. Marija i Daniel su savremen par, koji su se upoznali zahvaljujući društvenim mrežama, ali uprkos tome imaju želju da na njihovom venčanju budu ispoštovane sve tradicije juga. U poslednje vreme ti običaji izumiru, jer većinom sada, da kažemo, mladi ljudi koji žele da stanu na Ludi kamen, više idu tim nekim modernim običajima nego li tradicionalnim, pa samim tim, da kažemo, to dosta znači iz razloga da se ti običaji očuvaju i ono, da kažemo, da se ne izgubi ta neka kultura koju inače sam, da kažemo, jug Srbije nosi u sebi, tako da običaji jesu bitni za nas. Što se tiče same svadbe, eto, očekujemo da bude veselo. Očekujemo da budu veseli kao i mladinci. Pa naravno da će da bude veselo. I vrapci na grani znaju da je Vranje nadaleko čuveno po pravim meraklijama i po vrhunskim trubačima. Rano je jutro i dok Vranje spava mirnim snom, u domu Jovanovića vlada uzbuđenje pred sinovljevu svadbu. Pa osjećaj je lep, normalno, dočekati da se ženi sin. A lepo je. Prvi put emotivno, malo uzbuđeno i tako. Prvo nam je veselje to i tako. Biće lakše za drugo. Za drugo i treće mislim da će bude lakše. Bićemo uigrani. Sad smo malo napeti, malo nervozni, malo emotivni. Komšije, prijatelji, drugovi, familija, znači malo tako šira. Za ova, znači, deca mladi tu tako došli su, znači, da pomažu kićenje, da pripomognu u sve što je neophodno, tako je. Trenutno kitimo kapiju, to je stobar za kapiju, takav je običaj kod nas u Vranju. Pre dve nedelje smo ženili za rođenog brata, tako da smo isto tako radile. Pomažemo se uvek. Ovde je tako... Običaj, da. Običaj. A mladožen je maksimalno pošteđen da bi mogao da odmori, to da bude spreman za veselje. Tako da je... I da kaže da. I sutra će da bude oslobođen do opštine. Evo, nedelje, imate ruke. Biće zauzeti. Biće. Jeste. Biće prati sudove. Ajde ti malo dižite, eto. I zastavu tamo. Mi kao sestre treba da budemo tu uz roditelje, naravno uz brata, jer njega ženimo. Da budemo tu da dočekamo onako goste kako treba. Svatove, znači to ću ja da kitim. Kao mlađa sestra, a sa mladine će neko izabrani da bude sestre ili neko baš blizak. Ali kakva je razlika u svadbenim običajima nekada i sada? Sada je na moderan način. Nije kao ranije bilo prosidba, nadođija, pa idu u otac, prijatelji, najuža. Familija i onda da idu kod mladu da se raspitaju odakle je, kako, koje je koleno, onda koliko je imućna, šta daje i tako umira, šta će da donese. A sad moderno, na prvi pogled, dođu i kažu gotovo, ovo je snaja i toliko. Ipak ćemo i mi da ispoštujemo nekadašnje običaje i da svratimo do Marijine kuće da izvidimo situaciju. Dok muškarci završavaju radove na ukrašavanju dvorišta, Marija i njena majka pripremaju poklone za svatove. Pa to je stari običaj, to je tradicionalni običaj, možda godinama kod nas u Vranju, da se stari kumovi i pobratimi stari svat uvek daruje. I najbliža familija, uža, najbliža. Pa ranije, kad sam ja pre 30 godina pravila svadbu, drugi običaji su bili. Tad se darovalo
velike mekane stvari, ćebad, posteljina, peškiri, pižame, košulja, materijali. Sad nova moda, savremenije vreme, sad se daruje, pošle da se, na kuma se daruje torba, kožna, kaješevi, novčanici i parfemi. Na kumu se daruje tašnja, novčanik i parfem. Tako se daruje i na starejka, starog svata isto. I nešto na nekog familiju, nešto po jednom stvar, kupice, nešto ko ranije je bilo... Simbolično. Simbolično nešto da se označi. U sredinu. Mladin, ružičasti svadbeni venac je gotov i spreman da se postavi na kapiju. Običaj nekad i sad to je sve isto. Znači, slično na glavni ulaz na kapiju, ko šta ima, stavi se venac, da se to vidi u koju kuću, šta, kako, gde ide veselje. Nekad je to bio kapići, drvin jedno, drugo, sad idemo ovo savremenije. Pa dođe familija, prijatelji, komšija prvi. Što bi rekao, s kim si dobar? Pa i onaj ko, s kim nisi dobar, nek dođe, nek pomogne, šta sad? Zato smo za veselje. A mora se pomognemo. Ako se mi ne pomognemo jedan pored drugoga, kako ćemo? Stabilno. Ko će neko da dođe sa strane da pomogne? Ja sam konobar po zanimanju, znači jedno 200 veselja, 200 svadbe, znači 200 serviranja, 200 venčanja, minimum godišnje. Upoznali smo zeta na veridbi. Pošto sam ja rod, tako ja sam bio na veridbi, upoznao sam i tu malo familiju, znači prijatelje, tetke, rodbine, teče. Sve u svemu dobro je, da se deca vole. Ma odlično je, deca se birala. Ne, ja kaže, dobro je, zašto? Kaže, možda bude još bolje. Sve je lepo, čvrsto i stabilno kada je prava ljubav prisutna, kao u slučaju Marije i Danijela. Pa lepa osjećanja, dočekali smo ćerku da udajemo. Svi žene bi odao kada je došao red na mere, znači ja sam sad na red. Mora to da bude pozitivno. I sa osmehom, opušteno. Ćerka ne odlazi iz kuće, zet dolazi u kuću. Kako sam ja negdje imao obaveze, mi ćemo pročitamo i obaveze koje će onda ima prema nama. To tako ide u životu kod nas. Gde im je volja, gde im je bolje, tamo će da žive. Koliko možemo, što možemo. Će pomažemo, to je svuda normalno. I život ide dalje. Uz veselje, naravno. Svakako nije lako otići svoje kuće. Mislim, eto, mi smo i veridbu pravili prošle godine, ali svakako ovo je onako nekako zakonačno i nije lako, ali svakako smatram da je svako ide svojim putem, tako da bit ćemo tu i za moje roditelje i za njegove. Ništa se nije krilo, sve se je znalo. Normalno doću da znam, ima momka, nema momka. Kod mene je staro pravilo, ljubav i škola ne ide. Ako to neko možda prati, neka prati. I treba tako da ide. Lakše je da ga nađeš u mladost, nego da ga juriš po starost. Pa dobro, jesu bili malo strogi što se škole tiče i toga da pratim i jednu i drugu, ali eto... Ona je završila fakultet. Dečka si s tog što si je upoznala, zadržala. Evo sad će se udaje za njega. To je sve normalno u životu. Sve postigla. U Vranju postoji običaj pletenja svadbenog venca za devera od cveća, grančica, bršljena i crvene vunice. Pravimo venčić koji zapravo nosi dever i to se nosi kod mlade. I zapravo venac se pravi da bi sama ljubav cvetala, da bi to bilo onako kao puno onako života, da bude to prirodno. Tu se takođe i vino stavlja između, znači dever daje mladi onako vino da ona to pije. Crvena vunica, jer kao crveno znači ljubav, sreća, radost i onda zbog toga mora crveno. Ja sad novo sito na klin visi. Znači sve je lepo dok je partikalno. Komunikativna je, dobra je priča. I sad ne je to... primljiva što se toga tiče. Treća ćerka nam je to. Tako i prihvatamo. Voli ona da pripomogne nešto, bilo kući, bilo ovako kad odemo nešto što se tiče poljoprivrede, pošto mi ne radimo, bavimo se isključivo poljoprivredom. Znači, voli da ide sa nama. Mi joj stavimo kući, ona hoće, kaže, meni je bolje tamo malo na čist vazduh. Vredno tako, je. Tako da ga čekamo kad bude subota, očekujemo da dođu. Mi se bavimo proizvodnjom, to poljoprivredni proizvodi, voćarstvo,
od to smo ga školovali, od poljoprivredu i ovo što smo zgradili sve od poljoprivredu. Prijatelji su naše godište, tako da tu nemamo problemi. Kako se to kaže, na istu talasnu dužinu. Poštujemo se, idemo, išli smo i pre veridbe, jedni kod druge na slave. Ispada kao da smo se sprijateljili pre veridbe, kao da smo se družili. Posle nekoliko godina zabavljanja, Danijel je skupio hrabrost i iznenadio Mariju prosidbom. Ni manje ni više, nego na javnom mestu. Brat je zaprosio Snajku 3. Januara. Baš u Vranju, onako na šetalište, to nije uopšte očekivala. Bili su onako, prolazili su ljudi, naravno prolaznici, svi su onako čestitali, baš je bilo lepo. Posle kad je došla veridba tamo novembra, isto smo tako lepo organizovali, bilo je kući slavlje, najbliži. Bilo je ono ludilo, baš je bilo opušteno i atmosfera, super. Ja sam sa svojom sestrom i on je sa svojim sestrama pošli do grada, čisto eto malo da se prošetamo. Novogodišnji su praznici bili i eto ja uopšte nisam očekivala. Naravno, sestre je isto znala i njegove sestre su znale. To je za mene stvarno bio... onako da kažem, iznenađenje. Tu na trgu, zaprosio me, tako da sam ja onako bila baš iznenađena, bukvalno ono 10 sekundi nisam znala gde se ono nalazim. I ja sam pristala, opet je bilo onako iznenađeno da opet kažem i mojima posle toga. Pa kako smo saznali, to se ranije dođe na kuću pa se pita, pa se veri devojka. A danas ti ovo ide elektronski. Verili se na ulicu, poslao ti preko Viber kako to ide i ti kad saznaš kući, da li si na noge, gde si, šta si, nije to šlog, nego udarilo te nešto što ne očekuješ. Vremena su se ozbiljno promenila, ali poneki običaji se i dalje održavaju. Čarbena pogača se stavlja iznad glave mlade na platnu. Nju donosi dever. Ja sam ujutru omesila pogaču i to baš u ranu zoru, pošto je takav običaj. Pogača se mesi klasično, brašno, so, šećer, da bude malo više šećera, da bude slađa. Pogaču mesi osoba koja ima roditelje. Koja nije u žalosti, da bude to sve na veselje, što se kaže. Na radost. Nadam se da će da bude lepo, da će sve da bude veselo. Svadba će baš onako da bude tradicionalna srpska svadba. Da. Napokon je došao i dan venčanja. Danas smo u Vranju. Došli smo na jednu pravu južnjačku svadbu. Sad smo kod mladoženje, ali tu su i roditelji. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, Marija. Drago mi je. Kako ste? Dobro, hvala Bogu, veselo, lepo, raspoloženo. Jel da? Da, jeste. Čula sam da ovde žene vode kolo. Jel to tačno? Tako je. Jeste, zato mi je koša pobelala. To mi se već dopada. Znači, vi ste danas glavni? Da, svekrva je glavna do snaje. Dok se dođe snaje. Kad se dođe kod snaje, onda snaje preduzima ulogu, mladoženja i tako. Mnogo mi se sviđa vaša priča. Znači, naš vesmu centru pobija. Vas dve ste glavne danas. Dobro, ženi vam se najstariji sin. Jeste. Jedan jedini, mislim, jedinac. I dve čerkice. Kakve su emocije sad? Ma, jel ga dajete ili ga ne dajete, majko? Mi ga predajemo. Mi ga predajemo mladim, normalno. U isto vreme i uzimamo, normalno. Dopunjavamo kuću. Dobro, da. Može tako da se gleda. Dobro. Kod nas svadba počinje tako što kad bude došla muzika, ona dođe negde blizu kuće, nije u dvorištu, nego blizu kuće, i onda oni svire, znači najave da su stigli i to rade 3 puta. Za to vreme mladoženja pokupi drugove, braće, koga ima, komšiluk, mladi usključivo, momaka, i krenu po muziku. I onda ta muzika, da kažemo, mladoženja predaje svekrvi, to jest predao sam svojoj majci i od tog trenutka, da kažemo, je krenulo samo veselje. I krene svekrvino kolo. Ćerka mi da sito, ja sa to sito igram,
tri kruga. Na svaki krug bacam to što ima u to sito. Ima... I ranije je bilo, da kažemo, da mala deca, eto i ja sam nekada to radio, mi se skupimo možda 5, 10, možda 10 oro i onda trčimo i ko će brže da skupi, ko će više bombonica da skupi. Onda te sitne pare takođe, pa mi to jurimo, skupljamo i onda to koristimo kasnije, da kažemo, da sviramo na njoj. To je jedan vid, znači neki običaj da trče deca u dvorištu. Znači da ima puno dece u dvorištu, naslednika, kako da kažem. A kakva tradicija se poštuje u mladinoj kući? Tu dolaze moji gosti, dočekujem ih sa rakijom, znači familija, komšije koji dolaze. I tu smo postavili jednu, aj kažemo, zakusku, doručak. Kod mene nema nervoza, je sve opuštena atmosfera. Šta se nerviramo kad pravimo veselice, nerviramo, nema toga ništa. Svadba zvanično počinje kada svekrva zaigra svekrvino kolo koje vrti tri puta. I onda kad budem završila sa to, onda mi daju kondirči. A u nju ima kuvana slatka rakija. I to ja sa to izigram jedno kolo. Običaj je da kada u nekoj kući znači, ima svadba, da ljudi iz sela se skupe, dođu, gledaju kako svekrva igra, onda tim kondirom ona krene da služi, ali samo, da kažemo, žene koje su tu i koje posmatraju. Tako da, eto, to je, da kažemo, jedan od običaja. Ja i Danijel se poznajemo sa fakulteta iz Niša. I ja o tim običajima nisam imao pojma, nisam znao ništa. On mi je rekao da ću da ja da budem mladoženski, da ću da imam tu ulogu. Mladoženski, to je neko najbliži mladoženj. Znači, to može da bude najbolji drug. Ali, naravno, to biram sam mladoženj. Tu se mi ne meša. Kog on izabere, to je to. Ja uzimam jedan kodir i ja sam vodio kola. Običaj, ovakvi radosti, ovako svekar, svekrva. Videli ste od ujutro ono u narodnu nošnju. To je lepota. To je lepota. To nema. To je unazad 5 godina, 6 nije bilo u Vrtovaš. A pa ovo mora da je mladoženja. Dobar dan. Jeste, ja sam mladoženja, Danijel. Ja sam mislila da ćeš da kažeš ja sam Danijel, a čekaj da kažeš ja sam mladoženja. Jeste. Jo, što si se lepo sredio, odlično. Hvala. A ti si? Ja sam mladoženski Marko. Ti si mladoženski Marko? Da. Mladoženski prezime ili... Ne, to je ovde običaj. Aha, kakav je to običaj? To je običaj da ja čuvam ovaj kondir, da mi ga ne ukradu. Unutra je slatka rakija. Kuvana rakija, da. I naravno treba se pazimo od sa mladine strane, tamo od svatova, od mladih. Čekaj, sad, na primer, neko uzme ovako i šta sad ti? Pa ja te vidim sad, lako mi. Moram da platim da mi otkupim. Jeste. Dobro, i šta sad, ja sam ti uzela i šta sad? Sad ja moram tebe da platim. Pa daj mi pare onda. Dobro. Pa šta dobro, daj mi novac. Nema šta. Ajde. Ajde, daj. Sad mora. Sad mora. Jel dosta? Čekaj. Da vidim koliko još imaš novčaniku. Ko ima? Šta, 1000? E, znaš šta? Pošto si ti to meni dobrovoljno predao, ovo je samo demonstracija kako može. Evo, ja idem tamo, mislim. Šta je sad, ovo da ti vratim ili da idem da pijem? Sad je mladoženjski, jer tamo sam mladen stranje. Ali da kažeš, voditeljka mi vratila. Hoću. Ajde, neka lepša devojka ti ukrade tu, pa možda nešto. Dobro, koja je još uloga mladoženjskog momka, osim ovoga što čuvaš, a ne čuvaš? Da, on je pored mladoženje. Pa to pitam. Sve dok ne dođe mlada. I onda? E, onda kad dođe mlada... On se elegantno izmakne. Tako je, da. I on onda prelazi tamo u društvo, a mlada, da kažemo, na njegovo mesto. Aha, do kada ti čuvaš ovo? Pa, tuk znamo za sve. Do večera. Ovo ti je za nauk, gledaj u to, nemoj da piješ, čuvaj ceo dan. Posle toga, kad se to završi sa to igranje sa kondirčić, igra sestra koja ima sestru, brata, rodbinu, bližnju i to se tako veselje nastavi, dok ne dođu
il kum il stari svat. Onda smo otišli da dočekamo naše kumove, popratime, jer ipak i oni su deo ovog slavlja. Idemo, tu u selu imamo kao neki, da kažem, trg, baš je to blizu naše kuće. I odemo tu, blizu je, dočekamo ih onako sa trubačima, pešaka, jer to je 10 metra bukvalno. Staro kumstvo preko 200 godina. Baš staro kumstvo. Značajno je, to se nastavlja kumstvo. Da će Bog i da krstimo, pa će i moja deca biti kumovi. Mogu da vam kažem da su to nešto smo kumovi, nego zaista domaćini ljudi, tako da nemam reći. I roditelji, znao sam i od starog kuma, znao sam kuma, tako da to su pravi domaćini ljudi. Kumstvo staro više od 2 veka. Svaka čast. Dok se svatovi vesele uz trubače, u kući Mitića su u toku poslednje pripreme za njihov doček. Serviramo roštilj za prijatelje. Znači oni kad dođu, da dođu na pun sto. Znači da mogu da se posluže, da pojedu, da popiju, tako to. Ordever smo servirali, salatu smo servirali, ostaje još roštilj. I roštilj ide tamo za napolje, za naši gosti i za njihovi gosti koji dođu sa strane. Znači ide na švedski sto. Malo čačkalica, malo ovo, znači ima od svega pomalo. Da svi mogu da uzmu, da se posluže, da to ne bude na prazno, nego da bude to na puno. Pa ovde je servirano kad budu došli prijatelji, mislim rodbina od mladoženje, da se ovde posluže. I da se obavi ta ceremonija šta treba, burme kroz brašno. Pa lepo osjećanje, doživiš, čuvaš decu, pa domiš, udaš, da se lepo spremi, da se lepo ugosti ljudi koji dođu. Da se domi, da se stvara porodica, nadamo se da budemo baba. Pa ako bude to suza radostica, emocije su veće od čoveka, ali to je sve normalno, to samo... Da moće da bude samo kad ide mladi, inače ovako ne. Suza radostica, to ovako ne. To je od sreće. Od sreće si, veri. Trenutno kuma vodi svadbeno kolo, jer je pred svekrvom još jedan veoma važan zadatak koji mora da obavi. To sam izuvala dedu, znači jedino je on, deda, ostao živ. Babe su umrli, drugi deda je umro. Znači, deda ko dočeka, znači da ženi unuka, može i ne mora da igra u čarape, što bi se reklo. Znači, nije obavezno, ali ja sam njega pitala da hoće, on je rekao da hoće, igraju u čarape. Kao dočekao je, to je čin koji je dočekao, recimo, on ima 82 godine i on je dočekao da ženi unuka. Stigli su stari svat i starosvatica iz Makedonije i Danijela Votac predvodi svatove da dočeka ključne goste na svadbi. Moj otac, moja tatko je vujko na mladoženja. И они не прашаа дали сакаме да бидеме старосватови и мојот татко ни го препушти на нас ние како помлади да бидеме старосватови. Тоа мене беше голема чест да прифатиме да сме побратими на Данијел и на Марија. To je po običaju da sad mi njih dočekamo, vratimo ih kući, odigramo još jedno kolo i onda sa muzikom oni uđu dole, da kažemo ono, gde ima gozba. Trubači su neki simbol juga Srbije i konkretno Vranja, tako da, eto, to je neki merak, to je nešto što je neizostavno u, da kažemo, kod nas, na našim svadbama na jugu Srbije. Tako da, eto, to, da kažemo, to je glavno. Oko mene svi su bili veseli, ja sam iskreno oduševljen i realno mogu da kažem da ono, nisam očekivao, ispoštovan sam bukvalno 110%.
uz mladu je kuma, koja joj daje podršku u njenom poslednjem devojačkom danu. Prelepa je, znači, kao princesa. Pa ima malo pozitivne treme, uzbuđenja. Pa svi smo uzbuđeni, ja isto, ja dočekamo. Pripremali smo se dugo, sve je spremno, samo da počnemo sedi. Mariju kad sam ugledala u venčanicu, izgleda lepo. Frizura, sve što treba, lepo izgleda. Samo čekam mladoženja da kupi mladu. Da proba da kupi mladu. Da. Mladu će da prode brata strica. Pa verovatno je već na nekim svadbama prodavao mlade, pa je iskusan u pregovaranju, da kažemo. Najavio je da će malo duže trajati ta kupovina, pa ćemo da vidimo. Nadamo se da je Daniel pripremio dovoljno novca za kupovinu mlade, jer braća ne prodaju sestre olako. U vazduhu se osjeća pozitivna trema i mladoženja je nestrpljiv da što pre krene i povede svatove po Mariju. Okićena povorka krenula je iz Vrtogoša ka Vranjskoj banji, gde je početkom 20. veka pevala čuvena pevačica Malika Jeminović, koja je bila inspiracija za lik Koštane Bore Stankovića. E sad, kolona je krenula do Mladine kuće, ali mi smo bili brži da dođemo mi ovde da vidimo šta se dešava, da vidimo je li mlada nervozna ili opuštana i da vidimo ko su gosti ovde. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Kako ste? Dobro. Biti srđan Vranjska banja. Jeste dobro? Jesmo. Odlično. Veselo. Raspoloženi. Lepi. Lepi. Raspoloženi, srećni. Stižu je mladoženja. Jeste. Čerka, u sobi, krijemo, krijemo, mladoženja treba da plati. Koliko čekati da će mladoženja da plati? Pa koliko ima sad, ne možemo mi. Da ga istresimo onako za sve pare što ima. Neka dade karticu, pa ćemo mi koliko treba. To vam je pametno. Jel mogu ja da odem do mlade? Nećete da pustite, neću da je kradem. Izvolite, uđite. Ja mogu, dobro. Marija je iskoristila priliku da popriča sa mladom pre svih. A u dvorište Jovanovića ulaze razdragani svatovi, predvođeni svekrom koji po tradiciji u ruci nosi okićenu flašu rakije. Goste dočekuje Danijelov otac da im poželi dobrodošlicu. Kako si lepa, najljepše ime na svetu. Malo ima pozitivne treme, uzbuđenja, ali sve. Pa, eto. Kaže ovaj tvoj Đuvegija, jutros je bila trema, sad nema ništa. Pa ne, sve onako kažem, opet mora malo da ima uzbuđenja. Malo, dobro. Dobro, sve na mestu. Sve na mestu, spremno. Došli da te kupuju, ono ispred igraju, ne znam šta da ti kažem. Mladoženja ti je kao lutka u onom modelu. Mislim, vidjet ćeš šta ti ja pričam za tvoj momka. Ajde, drži mi se, čekamo te napolju. Važi. Da aplaudiramo kad izađe najljepša mlada. Ćao! Pa tipa sa zastavama i to. Bakljama. Što je? I to, pored svega toga, ja sam imao još jedan zadatak da čuvam kofer sa parama, da glumim mladoženji kao lično obezbeđenje. Dobro, dobro. Nema veze. Pa što fali je? Daj na drojan. Da. Ne, zete na pijas, ne kupujemo krompire. Sestra se budu dava. Ako neka snima. Kupovina mlade, pa tu sam ja odobrao dva dobra, jaka, snažna momka koji mogu to da odbrane. Malte, ve. Nije, nema šanse da prođe. Oni su došli da kupe mladu, mi nismo tako lako dali. Malo smo se borili. Prvo stijeli da bez novca da uđu, ali mi nismo dali, pa su platili nešto sitno, pa ponovo, pa još. Ali kako vidim mladoženja, pofrlja neki evri dole po pot, po patos, sve neki po 500 evra, ne razumim se u evro. Pojedan! Vladi milion! Pojedan milion! Ali može, vladi dok ne pristane! Znači u trenutku kad su ponudili, kaže po jedan milion, znači ti si u tom trenutku bio u dilemi. Ali su tuj! Ali može li po milion? Dogovoreno! Fotokopija, fotokopija! Ne, milion! Milion, brate! Znam te! Milion! Thank you.
Ta forma je originalna, znači lepo. Mogu bilo kom da preporučim. Znači, ko hoće da ide da kupi mladu, dva šampanjca u koferi, samo napred. Dali smo malo više pare, 2 miliona. 2 miliona! Evra! Evra, da. Dobro, sad to je naše vranjansko malo i pošalica. Mada i platio je nešto, pa ne može bez ništa. Mora nešto se dade za mladu. Mlada je mlada sad. 2 miliona! 2 miliona! Zed, da ti kažem, nije dobar. Odličan je. Odličan je. Bravo, Zete, dobro si počeo. Samo još da nađeš mladu. Gde mi je mlada? A gde je mlada? Kad sam je video, još je vidim ovako, bukvalno prvi put. Nisam je video u venčanici pre toga. Krenule su suze i jednostavno to je to. Najzanimljivije je bilo to kad je mladoženja plako. Mladoženja? Plako, od sreće. Mislim, i on se je rasplakao, onako, baš je bilo puno emocije, taj dolazak sa mladoženjem punju. Bilo je malo treme, ali eto, kad su me kupili, kad je ušao, kad sam ga videla, sve je bilo na svom mestu. Uglavnom, tad smo bili mladi, braća, sestre, neudati, to ste neoženjeni, drugovi, drugarice i onda se tamo iznad mlade se stavljalo platno. Iznad toga smo kršili pogaču, grabenu. Grabena se zove jer grabe se mladi, da se udaju žene. Da se grabi momci, pobrže devojke da se uda. I sad mi imamo neko sujeverje kad ideš na pijac pa poneseš od grabenu pogaču. Pa kad prodaš robu, to je svi razgrabe robu. I nakon toga i venčili smo takođe, isto smo, bio je pleten onako u krug. Ajde, ajde, ajde lomite. Vlado ženski. Ja donosim cipele, onda je darujem. Kupio sam prsten, dajem joj prsten, cipele. Proba se samo desna cipela. Obično bude veći broj. Ajde, čoveče. Tako. Ajde, vidimo sad. Možda će bude. Ako su velike, mora da stavi neki dinar, da malo... Da podglavi da malo. Da podglavi, da. Yes. Ima pravo Saška, 3,5 da ritne tu i cipelu, pa kad je dobro, dobro je. Aj, čukajte, aj. Puno, tako, tako. Aj, to još tako pokreći, puti. Legendo. Sve krva vadi burme i stavlja ih u činiju sa brašnom i solju. E, tako. Ajde, nek su živi zdravi mladenci. Kako se slaže ovoj brašno i sol, da se slaže i oni. Da su živi zdravi. Stavlja se prstenje u so i brašno. Ja nosim svoj so i brašno kuće, prije da svoje. I prstenje mešaju se u to. Jer so i brašno uvek ide zajedno. Znači, nikad ne mogu da budu razdvojene. Znači, gde ide brašno, tu je so. Deo toga uzme prija, deo me da meni, ja to nosim normalno kući. Burme izvadimo, stavimo na svoje mesto gde su bili i onda ih čuvam do crkve. Taj novac koji se stavlja u taj tanjir, to se da tašti, priji, kao neki simbol što je ona čuvala ćerku. Pa taj novac je ostao kod tašte, znači to je dogovor. I to se brašno čuva i da ga neko ne ukrade, pa da ti opet meša da ti se nešto dešava u porodicu. To uzmeš pa skriješ. Ne znaš ko će ti doći u familiju. Brati stari svat napokon izvode mladu pred svatove, koji nestrpljivo čekaju da je vide. Bila je moja ideja, to je jedna lepa uspomena, da ti čuvaš ćerku, da odgajiš i da jednog dana dođe svatovi kao po starinski običaj, da ta mlada izađe iz kuće, jedna uspomena ostane. Kad je mlada izašla, kad smo je izveli iz sobe napolje, ona je tada darovala kumove i stare svatove. A, nisam videla još poklon, ali to nije bitno. Bitno je da mi se poštujemo kao što treba. Atmosfera je baš bila onako super, svi smo bili onako veseli, mislim i dalje smo, tek će da počne slavlje. Muzika.
Nalazimo se u Vranju gde Marija i Daniel, praćeni trubačima i svatovima, kreću ka crkvi. Mladenci su se odrekli starog običaja iz ovog kraja da idu peške na venčanje i čak imaju i posebnog vozača. Jeste, ja sam vozio mladence danas, ceo dan. A ja sam pazio na njega. Bilo je jako interesantno. Malo smo bežali tokom puta u jednom trenutku, ali dobro, sustigli su nas. Da. A malo smo mislili brže nego što je trebalo. Nije mogao da ne izdrži, da ne nabije gas Hondi, mislim ono. Saborna crkva Svete Trojice nalazi se u centru Vranja i najveća je pravoslavna bogomolja u ovom gradu, a ujedno i sedište Vranjske eparhije Srpske pravoslavne crkve. Naši mladenci odlučili su da se zavetuju na večnu ljubav u ovom hramu, podignutom u 19. veku. Ikonostas crkve uradio je Dimitar Krstević Dič, tadašnji najpoznatiji ikonopisac u Vardarskoj Makedoniji. Zaručuj se, sluga Božji Danijel, sluškim Božjom Marijom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Zaručuje se sluškinja Božja Marija sa slugom Božjim Danijelom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Amin. Dajte sveću starosvatici pa dođite vam. Dajte sveću. Dođite vam. U desnu ruku njegu, u levu njegu. I sad dađu. Sreću. Prvo što se mene tiče, nekako je crkveno venčanje nešto što je meni možda bitnije i nešto što je za mene duhovno. Mi smo i dalje dva tela, ali jedna duša. Dišemo jedno za drugo, tako da eto, to meni predstavlja to neko crkveno venčanje. Si nisi obećao drugoj nevesti? Nisam. Imaš li, Marija, dobru i neznuđenu voru i čvrstu nameru da uzme sebe za muža ovog Danijela koga ovde pred sobom vidiš? Imam. Da se nisi obećala nekom drugom čoveku? Nisam. Uzmite vaše desne ruke. Crkveno venčanje je samo po sebi jako, jako lepo. Nekako se svi ujedinimo kao jedna porodica. Boži Danijel sa sluškinjom Božijom, Marijom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Tri popa ispoštovali su. Lepo je. Evo, imali smo jednoga iz Makedonije. To je naš zet. Da. Moj suprug je sveštenik i on je imao isto čas da ih venča zajedno sa sveštenici iz crkve iz Vranja. Tako da je to je bilo jedan prelep čin koji nadam se da će mladi da ih pamte u ceo život. Čak u jednom trenutku je počelo da mi je nekako emocije neke su, da, tako reći, proradile i tako. I zaista lepa svečanost. I drago mi je što smo kumovi. Crkveno venčanje mi je danas baš pečatljivo bilo. To mi je najveći utisak danas bio. A Daniel i Marija danas izgledaju mi baš srećno i zaljubljeno i nadam se da će tako ostati ceo život. Nakon venčanja bračni par su dočekali trubači. Odigrano je samo jedno brzinsko kolo, jer mladence je čekalo još jedno venčanje. Ovog puta u opštini. Da li vi, Danijele Jovanoviću, želite da zaključite brak sa ovde prisutnom Marijom Mitić? Da. Hvala. Da li vi, Marija Mitić, želite da zaključite brak sa ovde prisutnim Danijelom Jovanovićem? A Marija, kad je rekla, suponosno da ona ga je tad nagazila nogom, kao da će njen uvek biti poslednji.
Molim verenike da se izjasne o svom budućem prezimenu. Vi? Zadržavam svoje. A vi? Ja to nisam znao. Iskreno bio sam u neizvesnosti do pre možda pola sata. Tako da mi ono, da kažemo, laknulo, pao mi je kamen sa srca kad sam čuo da uzima moje. A ja sam morala da ga zgazim zato što sam malo predomišljao. Uzimam njegov. Prezime muža. Hvala. Marija i Daniela su odličan par, slažu se, žive zajedno u Nišu. Ovde su samo povremeno kad imaju vremena na vrate. Tako da, znači, slažu se ekstra. Daniel je dobar, emotivan, dobar čovek, dobar drug. Majka je lepa i vredna i dobra. Mi poznajemo s najboljom. Pa mi ne bi je uzeli Danielu. Dobra. Stvarno ne, je lepa. A Marija je, smetam da je predobra za Daniel. Na vistin, stvarno je divna kao osoba. Predobra i prelepa. Dajte da vidim burme. Kako Evo, su čučnule i jao što vam odlično. Se slažu burme, sve vam je prelepo. I golupčići, kako je? Bilo treme do, da kažemo, do malo pred opštine, a stvarno? Sad je već sad a je čega prošlo, ti je trema? Sam, ne znam, neka pozitivna trema. Nije ono, znači da su kao leptirići? Jeste, leptirići u stomaku. Divno. Šta se promenilo od kad ste rekli da, ili je sve isto, ili vam je to potpuno normalno i prirodno? Pa sve ostaje isto, samo je to, svoju smo ljubav krunisali, malo na ozbiljniji nivo i sve. Da, podigli smo na viši nivo, znači sad ste ozbiljni. Jeste. U Vranju smo i idemo na svadbeno veselje tek venčanog bračnog para Jovanović. Na ulazu u salu, svekar dočekuje zvanice sa okićenom flašom rakije. Flaša znači od tasta ili od prijatelja. Ujutru se dočekuju gosti, sa tom flašom sam i kanio rodbinu. Znači, kada sam išao da zovem rodbinu za svadbu. I od ujutru, znači, kad krene ovaj dan svadba, dočekujem moje goste, sad ću ovde da dočekujem sve goste. Umesto ruzmarina, zvanice se kite bedževima sa imenima mladenaca. Ali to nije sve. Da vidim šta ovde devojke rade. Evo, upravo kitimo svatove. Jel to ono neudate da, devojke? Da, neudati, neoželjeni kitimo sa leve strane, a ove koji su ženjeni i udati to sada ima. Stvarno? Da zna. Znači da se zna ko je ko na svadbi. Ako vidiš momka da levo ima, dopadne ti se, znači može. Da. A, dobro. Dobro da znam, nismo znali za te znake. Čekaj, ali to sad nosi neku, kako bih rekla, poruku. Vi sad kitite ovde, jesi vi udajete sledeće ili ste samo neudate? Ne, ovako ko je najbliži mladoj, mladoženji, on je uvijek. I koliko ste parica zaradile, ili ima za jedno letovanje? To ćemo na kraju da izbrojimo, još nisu svi došli. E, devojke, da popijete kafu. Ja. Sam ovo udata ili neudata? Ne. Neudata. Mislim, ja skoro kao udata, nisam singla, ali dobro, ajde. Ćao! Marija i Daniel su odlično raspoloženi i nalaze vremena da se slikaju i popričaju sa svim gostima na svadbi koji strpljivo čekaju u redu. Ali moramo da primetimo da su svi gosti lepi kao slika. Uz jedan veliki aplauz ispratimo ovaj... Sledi najemotivniji deo svadbe. Bude ta pesma na našem venčanju. I izbor je bio fenomenalan.
Nisam ni sumnjao u suprugu. To je bilo baš spontano. Ajde da provežbamo neki korak, nešto. Dakle, sve ajde, ima vreme i na kraju je najbolje spontano. Prvi pes je čaroban, znači pesma je bila prelepa, nesvakidašnja. A mislim da nisu toliko vežbali prvi ples, ali onako bilo je lepo. Da su vežbali, tako ne bi bilo onako, mislim, lepo. U naše vreme to nije bilo. Nismo znali za ples. Mnogo su mi srećni, prelepi su. Inače su super par, u svemu se slavi. Neka se spreme sve devojke koje priželjkuju da se udaju. Napetost raste, dok Marija hvata zalet. Ja sam stala i ona je bacila i jedna devojčica je tu sedala. Isto ga i ona upatila i ja sam ga samo povukla i moja stala. Srećna sam. Onako, bila je borba malo. Uzela bi ga iz ruke, da kažemo. To sam bila u prvim redovima. Kao i svaka neudata devojka, svako želi da uhvati vidr Maje. Lepo, veselo, gledaj omladinu. Omladina nam je podrška. Lepo je, da. Veselo je. Svadba je ekstra. I dok le postoji ta omladina postojeći iz sela. Da, inače, da. Inače, dolazi kraj nekima selima ovde. Baš je žalosno. U restoranu je atmosfera super. Svi su na podijumu, svi igraju. Veselo je. Baš kako treba da bude. Mislim da su svi zadovoljni i da najbolje tek prestoji, pošto čekamo tortu i sve to. Sve je bilo super od samog početka, pa nadamo se i da, evo, dok traje veselje, da će biti tako do sam kraj. Veselje je super, sve običaje smo ispoštovali, svi su veseli i sve u najboljem redu. Naša mlada ćerka je pripremila iznenađenje za goste. Apsolutno ne možemo otkriti iznenađenje. Onda ne bi bilo iznenađenje. Da. I naravno to iznenađenje sam ja priredila za mog brata, naravno i za mladu. I za sve goste. Niko ne zna da ćemo da igramo. Tako da ja dočekam da vidim reakciju. Pa Kud mladost u kom mi igramo, on je osnovan od 2007. godine, a mi igramo već od malih nogu. A naš grad je dosta poznat da ima veliku dušu, veliko srce i onda taj folklor je za nas od malena jedan san. Mi smo taj san ostvarili. Tako da je to ispalo fenomenalno. Gosti su oduševljeni, to je inače i bilo da se malo animiraju, gosti posle večere, to jest na kraju završetka večere, tako da je ispalo ekstra. Atmosfera je prava južnjačka. Uz trubače, a među svatovima su najveseliji Daniel i Marija. Trudimo se da se uklopimo se s mladi. Trudimo se. U Srbiji to su ljudi živi, veseli, tu je gostoprimstvo. Kao što ste videli. Atmosfera je vrela. Žurka. Da, žurka. Ljudi, kakva atmosfera, kakav bend, unutra je ludilo. Napravili ste fantastičnu žurku. Pa može se reći, da. Ko je najveseliji? Mladenci. Mladenci, dobro, to se podrazumije, mislim, pored mladenaca. Pa, svi su veseli. Atmosfera je baš onako
nisam očekivao da će to da bude baš tako još stvarno. Na početku i da se tako zahukta. Oduševljeni. Od početka su svi odmah krenuli da džuskaju. Kažem vam, izbor muzike fantastičan. Čak i mi kao ekipa smo svi igrali. Dobro, niste nas videli, nismo tu u centru. Ali ovaj, mnogo je lepo i napravili ste fantastičnu svadbu i fantastičnu žurku. To nam je bio cilj još od samog početka. Dobro, ste vi sad rasterećeni. Tako ste mi. Jeste rasterećeni. Yes. Sad uživate u proslavi. Tako je, tako je. A od sutra ljubav se nastavlja. Naravno, ništa ne staje, samo ide dalje. Nema stajanja. Vreme je za tortu. Moj savjet je, ćerka ne mora da sluša svoje roditelje, zet ne mora da sluša njegove roditelje. Što se dogovore, ja aminujem. To je najveći blagoslov da se oni slažu. Ako se ljudi vole da se slažu, da se dogovaraju, da lepo žive, da se ne svađaju, ili trebaju da stvaraju porodicu, e, sve je najbolje. Prvo da imaju potomak, da se raznožavaju. Da, da, da. I jeste. Sve je najbolje. Da, da su živi, zdravi i da se i oni kao mi, da ne staje na tri, nego da ide više dalje. Pa želimo i sve najbolje u životu. Da. Puno dece, zdravlja i svega. Sve da. Najbolje. Sve najbolje. Mladincima želim sreću, zdravlje i dosta dece da im trče po dvorištu. Da budu srećni, da se slažu, da se vole. Sestri Zetu, poželeo bih da im bude kao i do sad. Pa, poželeo bih da do godine budu troje. Baš sve ono, jedno za drugo. I ovaj, poželeo bih im šta? Srećan brak, najveću ljubav i puno dece i srećan život. Eto. Specijalno za mladence, znači specijalna pesma. U tvome oku slike su jasne, srećno će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to da mi kažeš ti. Dragi, bez tebe ne mogu živeti. Jedna, da sam bio da, pa kaže. Kada mi je patine, nisam kukao. Bila sam tuža i ja sam kukao jer tad. Kad sam bio mlad, jer tad, kad sam bio mlad. Sa petne sam prvi put ponavljao, ovaj okuse i nisam se javljao, jer tad, kad sam bio mlad. A ja mlada, nemam sna, kakva atmosfera. Ljudi, ovo može da se desi samo na jugu Srbije. Danas smo slavili ljubav u Vranju, a sada sedamo u kola i odlazimo u neki drugi kraj Srbije, ali nastavljamo da slavimo ljubav u ovoj emisiji. Laku noć. A za kraj, Mariji i Danijelu želimo puno ljubavi i sreće u zajedničkom životu koji je pred njima.